ništa ne mi je čist prozorom. To dobro. Zašto od nadbor nešto mi nije čisto? Napri kući ostavim. Tam počam. Čekaj od nadbor. Kući. Od nadbor da go hvatam. Ušao se tam kao... Čekaj se od natra da go hvatam malo. Čekaj da se u sredstvo to malo. Gdje će djeto na mene? Ja znam kako se hađe ovaj. Ne dam kako se hađe. Zore, a ova prozori već tako sam bi napao. Vidi. Ima li oka nigde? Od na dvor onda je dolu. Čekaj od napao da hvatam ja. Tako malo. Da se gramo? Ne iskriven. Učitelji se prozori, ja idem. Dosta je. Ja ne.